Poštovani studenti, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas obavestim da počinjemo sa drugom sezonom Razgovor sa. Nesumnjivo je da ćemo imati i sada uspešne govornike kao i u prvoj sezoni, jer bez obzira na našu pauzu, mi nismo prestali da pratimo aktivnosti naših uspešnih studenata, advokata, lekara, pravnika, aktivista, glumaca, grada Niša, kao i šire. Nakon uspešno održane tribine Hronika jednog vremena na Pravnom fakultetu Univerziteta u Nišu, imate prilike da pogledate intervju. Naš današnji govornik na tribini, a inače sagovornik u emisiji Razgovor sa, je poznati aktivni glumac. On je bivši ministar kulture i jedan od najpoželjnijih muškaraca u Srbiji, za što je više puta proglašen. Sa nama je danas Branislav Lečić. Dobar dan, sa nama je danas gospodin Branislav Lečić. Gospodine Lečiću, želimo vam još jednom dobar dan i zahvaljujemo na tome što ste izdvojili vreme da dođete kod nas, s obzirom na to da znamo da imate mnogo obaveza. Za početak bih vas pitao da li ste i koliko zadovoljni maločašnjim tribinom i kakve su vaše utisci? Zadovoljan sam zato što pre svega je odziv jako veliki, bilo sve popunjeno, baš su prošli ljudi, znači interesuje ih to što ću im reći. Ja sam uvijek u situaciji da govorim samo ono što je moje iskustvo. I životno, i profesionalno, i neki pogled na svet, i na okolnosti u kojima živimo, koje mogu da pomognu, tačno rečeno, da motivišu svakog pojedinca da se u stvari suoči sa svojim životom i da pokuša da bude ne posljedica situacije, nego da preuzme kreativnost, da, znači da motivaciju za dalje u svoje sopstvene ruke. Da li umetnici ili ljudi koji rade u kulturnim institucijama zapravo mogu da naprave neku svoju strategiju i da potpomognu da se još više podigne svest o kulturi na još većem, na višem nivou? Naravno da mogu. I treba, zato što je to ovo što se dešava u vremenu i prostoru, a posebno preko medija, znači ta navala gluposti i žutila tog realitija na nacionalnim kanalima, bukvalno proziva kulturne radnike da preduzmu akciju. I to ozbiljnu akciju, da se sačuva elemenat etike, morala, i ne samo to, nego da prenesu prave poruke koje su edukativne i kulturološke prirode. Znači, one su neophodne, baš zato što se sada preko medija, pod firmom ekonomskog opstanka i opravdanosti, nacionalne televizije pretvaraju u rasijače ili delatno angažovane institucije koje uništavaju psihu. I pretvaraju nas u debile i pretvaraju nas u, kako da kažem, trivijalan ljudski soj, a ne u smislene osobe koje imaju samosvest, imaju hrabrost da menjaju sopstveni život. Bili ste ministar kulture, tako da ste vi osoba koja najbolje može da odgovori na ovo pitanje. Da li mislite da smo svesni značaja kulture ili je potrebno još dosta raditi na tome? Svest o kulturi je jednostavno proces koji se nikad ne napušta. Zato što čovjek, brinući o sopstvenoj egzistenciji, ume često da zaboravi sopstvenu dušu i da zapostavi razlog zašto to u stvari hoće bude živ. Nije cilj samo use, nase i podase, nego je cilj i osmišljavanje tog života. Mi jesmo u materiji, ali mi smo duhovnog porekla i duhovnog izvora i uvira. Prema tome, ako je to tako, a jeste, jer ne može niko da mi objasni i da ukine smisao koji svi osjećamo, znači tražimo, on ima smisla, sad je pitanje ko veruje, ko ne veruje, ali ta neki osjećaj postoji, tu je. Znači, nije važno kako ga zovete, ali je prisutan. I samo ta činjenica da je prisutan stvara potrebu da mi definitivno od svoga života napravimo jednu smisalnu akciju, a ne potpuni besmisao jedinke koja se bori za to da se najede, spava i produži vrstu. To nije dovoljno za ljudsko postojanje. Čovjek ipak je jedno biće koje traži više. A to što traži više, to je duhovne prirode, a to je automatski u stvari i kultura. Kultura je ta koja osmišljava ta naša duhovna nastojanja. Koliko je bio zahtevan posao ministra kulture i da li bi se nekada, ako bi dobili tu mogućnost, vratili na funkciju? Posao ministra kulture je započet. Ja sam namjerno pristavio da sam deo akcije koja je bila dogovorena sa pokojnim premijerom da se u stvari jedan kulturni preporod u Srbiji desi. I zbog toga sam i prihvatio to, jer ja želim i znam da treba da menjamo apsolutno kompletnu atmosferu u kojoj smo se zatekli. Ono i dalje isto, čak i u nekim elementima i gore. I zato je apsolutna promjena potrebna.
ta promena nije nikakva revolucija, ona je evolucija. Ona je prosto spoznaja o tome da se vrati u fokus naš duhovni egzistencijalni život, koji nije pitanje institucije crkve ili institucije biblioteke ili institucije arhiva ili pozorišta, nego je pitanje institucije čovek. Mi kao institucija čovek smo izgubili ili gubimo dušu. I jako je važno da definitivno ne budemo poraženi i da se što pre trgnemo i shvatimo da je očuvanje duše nešto što osmišljava i naš identitet i naše postoje. Prema tome, poruka je vrlo jednostavna. Vratimo se sebi i radimo delatno na tome da to što smo spoznali branimo, organizujemo, da se prosto uključimo u akcije koje štite smisao i razloge postojanja, a to je uočavanje i sadašnjosti i problema sadašnjosti. Znači, moramo biti i politički i duhovno aktivni. Da se vratimo malo na vaše bavljenje glumom, da li nam možete reći koji je to bio ključni moment kada ste doneli odluku da ili da se bavite glumom ili da upišete akademiju? Pa, dobrim delom je to bio motiv koji je nepoznavanje sebe. Ja sam zato i osnovao edukativni centar Lekart, koji ima u podnaslovu naziv Nikad nije kasno da otkriješ sebe. Bez obzira koliko godina ima se, od 7 do 77. Zašto? Pa zbog toga što sam ja tad bio mlad, ja sam bio naravno u periodu kada i treba da biram šta ću da studiram, iako je po inerciji trebalo da studiram mašinstvo, iako sam spremao prijemni za mašinski fakultet, ja sam se ipak odlučio da probam i glumu, zato što me nešto vuklo. A to je bilo pitanje da li ja u stvari znam ko sam? I da li ja znam u stvari šta je dobro za mene? I koja je to profesija koju bi ja definitivno trebao da biram? Ja to nisam znao. Pošto nisam znao, dao sam sebi slobodu da probam tamo gde istražujem ljudsku dušu, da saznam i približim to pitanje, to je tačno rečeno odgovor, sebe, pa makar po cenu da i ne budem glumac, nego da budem neko ko je sebe pronašao bavioći se glumom. Da li postoji neka uloga koju niste igrali, a rado bi? Ili ste zamišljali celo život? Pa ima uvek likova koje biste odigrali, ali nije moj fokus na tome. Ja sam pripadnik akcije zvana pozorišna predstava. I ja sam samo uvek dobrodošao učesnik i ovaj jedan, kako da kažem, sa radošću izvršio zadatak koje treba zajednički da sprovedemo u delu. Jer pozorište je pre svega kolektivni čin. Ima Šekspirovih likova, divnih, ima stvarno mnogo literaturi, ali bi trebalo mi nekoliko života da ja ispunim sve svoje ambicije, te vrst. Zato sam i prestao da budem na takav način ambiciozan. Mnogo je lepše da delimo dobro društvo i da radimo poštenu stvar iza koje stojimo. Koliko je teško uskladiti izuzetno bogat profesionalni život sa privatnim? Jako teško. To je najveća, najslabija tačka. To je u stvari bolno mesto. Zato što vi u suštini da biste nešto rodili, da biste stvorili, morate da ginete za to. Morate budete apsolutno posvećeni. Jer ne daje ploda polovičan odnos. Ja mislim u svakom poslu, posebno u umetnosti. A s druge strane, morate imati razumevanje partnera za takvu stvar. To znači da vrlo često niste potpuno u prisustvu onakvog života koji je građanski uobičajen. Nego morate da imate i razumevanje kao činjenicu koja vas nosi i hrabri da se ništa neće izgubiti ukoliko potonete umetnost, a niste toliko u porodici. Jer porodica od toga sigurno ima koristi ako u porodici postoji ljubav. Ako ljubavi nema, onda je sve trauma, a posebno sa umetnikom. Osnivač ste i inicijator jedinstvenog edukativnog centra Lekart, pa bih vas pitala, još jednom napomenuli ste, ali čemu konkretno služi, kome konkretno služi i šta recimo čovjek koji je mladi kod vas može da nauči, da li je to gluma, da li je to voditeljstvo, da li je to ples ili... Najviše služi u ovom trenutku po broju posjetilaca, u stvari srednjoškolcima. Zato što su oni negde baš treća, četvrta godina u završnici, pa će uskoro da biraju životno opredeljenje i onda bi voleli da kroz te aktivnosti koje Lekart nudi, a on nudi više oblika učenja umetničkih veština, kao što su slikarstvo, novinarstvo, ja smatramo da je pisana reč takođe veština i želimo da vratimo dignitet reči. Zatim mi tamo imamo i specijalne kurseve za pisanje scenarija, za pisanje dobre priče, to Nikola Pejaković radi,
Zatim imamo pokret, Milan Romilić vodi pokret, on je prvak na Terazijama, solista, i pravi koreografije za ove sve poznate šove, tvoje lice zvuči poznato i tako dalje, tako dalje. On je baš udarni koreograf danas. Zatim imamo Lenu Kovačić koja uči pevanje i naravno Jelena Jovičić koja je takođe fenomenalna džez pevačica koja radi baš to na glasu i na tom, toj vrsti pevanja. Naravno radi se i druge oblasti, ali mislim govorimo o pevanju, baš je tu fokus. Zatim imamo sem toga i komponovanje, tačno rečeno instrumenti, sviranje i potreba da se nešto stvori s muzikom. Naravno tu su deca prisutna, deca imaju svoje posebne odseke u svakog od ovih oblasti. I imamo glumu. Gluma je pod vođstvom mojim i naravno mojih asistenata i radi se sa subotom i nedeljom svi odseci. Imamo negde i u toku nedelje takođe časove za pojedine odseke, ali naša ideja je da svako prođe nauči umetnički zanat ili elemente tog zanata da bi u stvari prišao sopstvenoj duši, da bi ta duša došla do izražaja, da bi shvatio svoju autentičnost i to proverio kroz akciju dramske zbilje, scenske zbilje koja se pri tome i sprema za publiku. Znači javni časovi, a i predstave, jer mi smo tu na sceni Ustavne kulture Palilula, na sceni Stamenković, sigurno sa nekom predstavom i pojavom redovni. Znači, da li je to kolokvijum posle prvog semestra, drugog, ili je to završen ispit, ili je to predstava koja se spremala. Tako da svako ima priliku ne samo da upozna sebe i da kroz te umetničke zanate nešto usavršava u oblasti onoga što ga interesuje, nego i da to pokaže, da to prosto pred publikom proveri, što je jako važno. Pričali smo malo čas o ovome, odnosno vi ste pričali, ali za sve one koji nisu mogli da prisustvuju u tribini, da bi nam bilo istinski bolje, odakle bi trebalo da krenemo? Od sebe, uvek od sebe. Ali tu čovjek treba da odustane od panike, od depresije, mora da uključi volju, da poveruje da je svaki dan šansa da bude bolji i da bude više prisutan u životu. Znači da se probudi za stvari, da počne da vrednuje, da kaže ovo mi je važno, ovo mi nije važno, ovdje ću da posvetim više vremena i ovdje ću da se prosto razmaštam zato što to hrani moj ego, zato što to hrani moju kreativnost, zato što se bolje osjećam i zato što mogu da podarim drugima radost kroz to. Mislim da smo zaboravili da prosto živimo, da se radujemo životu, da radujemo se poslu koju radimo, da se opredelimo za neki hobi, da prosto ispunimo sopstveni život, ne samo kukanjem, plakanjem, nemogućnošću, nego da prosto poradimo na sobstvenom bašti, a to su naše okolnosti u kojima smo zatečeni. Nije uvek idealno sve, ima i gorih kombinacija, ima i boljih, ali da mi ovo naše osmislimo da bude dobro. I taj korak ka dobrom već je jednostavno usmjerenje energije koje daje plodove. Jer dobit ćete darove samo ako se aktivirate. Nećete čekajući ništa dobro. Tako, za kraj, šta bi poručili studentima koji vide svoju budućnost u Srbiji kao i oni koji bi preko neki opšti generalni savjet? Vrlo jednostavno. Da se bore za to da ova zemlja, koja se zove Srbija, bude svaka ona druga zemlja na koju oni hoće doći. Srbija postane Australija, Srbija postane Novi Zeland, Srbija postane Nemačka, Švajcarska, Amerika ili Velika Britanija. Kako? Pa tako što ćemo praviti one vrednosti koje tamo vidimo kao kvalitetne ovdje kod nas. I do uporno, i do dosledno, jer imamo građansku svest, jer imamo pamet. I zašto se ne bi organizovali da to postignemo? Šta nas u tome sprečava kukavičluk? Pa ko se je taj kukavičluk? Prepoznajemo te manipulante i oteramo ih tamo gdje pripadaju. U ćošak istorije. Oni ne pripadaju vremenu u kome živimo, jer mi hoćemo od naše domovinice, lepe Srbice, da napravimo raj. Jer možemo, ona ima potencijal za to, samo mi kao ljudi moramo da taj potencijal prepoznamo u sebi i eto harmonija, desit će se. Hvala vam na govoru ovom, hvala vam na tribini. Želimo vam uspešnu realizaciju svih projekata i ne sumnjamo u to. Tako da hvala i vama studenti, želimo vam ispitni rok uspešan, do sljedećeg viđenja, srdačan pozdrav.